Pavele, je li to tačno? Zašto Kinezi preskoče Novi Sad i dođu u predgrađu Kisač, kaže najvećim delom? A evo, Milan će vam to reći, Milan zna. Bolje nego ja. Reci, Milane. Zbog umetnosti i gastronomije. Zbog umetnosti i gastronomije. Jesi tebe tata podučio, a me znaš da slikaš to malo? Jako dobro. Jel' tako? Da. Ali čujem da praviš sarmu, odlično, slovačku sarmu, a? Mesto gde se kultura, tradicija i gastronomija susreću. Šta si sakrio u ovoj konzervi? To je sarma. Sarma? Da, sarma. Koja sarma? Kisačka, specijalna, samo za vas. Šta ima u toj sarmi? Reci mi kako je praviš. Pa, stavi se kupus, od lista od kupusa, kiselog, doda se mleveno meso sa mnogim začinima. Koje meso stavlja? Mleveno, svinjsko. Svinjsko? Da. A ne stavljaš one kobasice ljute? Ne. Ne? Ali može i od tog... A to tata ume sa tim? Da. I to skuvaš? Koliko dugo skuvaš? Da, to se skuva. To se skuva jedno 4 sata. Onda se to ohladi, konzervira i evo ga. Super. Specijalno za Žiku danas i promocija i sve. Hvala ti. Pavele, boravio si u Kini prošle godine i postigao si veliki uspeh. Da. Pričaj malo. Imamo malo i snimaka, mi smo pratili tebe tamo po Kini. Tajno, veštačka inteligencija i šta ja znam. Evo, na primjer, najveći uspeh je da sam predstavljao Srbiju na Fotopekingu 2025. To je manifestacija koju organizuje Ministarstvo kulture Kine i turizma. I oni su izabrali posle jedno 6 meseci moje radove da prezentuju Srbiju. U Milenijskom trgu upravo su bile velike formati od 4 metara, znači svako ko je ušao u taj Milenijski trg se morao sudariti sa mojom srpskom ratnicom i onda je bila Srbija na najznačajnijem ulaznom mestu i kad ste izlazili iz tog milenijuma bilo je opet ratnica koja ispraća goste. To mi je bila 5. već izložba, a sada spremamo 6. i 7. izložbu koja će opet da pokori Kinu. Vidimo ove snimke, to je sa to... Da, to je u Nanjingu, to je bila na 2000 kvadratnih metara izložba, znači to je u strogom centru Nanjinga Art muzeum, znači u obliku puža i to je nešto neverovatno, znači morate jedno 5 minuta kad prolazite kroz celu tu galeriju da vidite i dobio sam veliku čast upravo da tamo i predajem na Univerzitetu umetnosti i u ovoj galeriji da izlažem i to je i veliko oduševljenje i dobio sam zlatnu medalju upravo na toj manifestaciji za najbolju fotografiju Grofice Batori koju sam osvojio upravo u Kini. To je bilo tako urađeno. Jel te pitaju Kinezi kako ti uspevaš to? Jesi mi otkrio tajnu da je tvoj atelje mala soba 2 sa 2? 3 sa 2. Ti si izvinjao. 3 sa 2. 3 sa 2 u kulturnom centru, improvizovan studio kulturnog centra. To je bina, crna, mračna komora i koju koristim za fotografisanje i oni se pitaju, njih zanima upravo taj spoj umetnosti. Oni misle da je to veštačka inteligencija, da se ja igram. Jer za njih je to tako stvarno surrealno, fantazmagorično. Ne znaju da si ti usavršio to trening. Ja kažem njima, ja sam veštačka inteligencija. Kako to? Pa tako što sve te stvari kombinujem, izbacujem, pravim te. Ali to hoću da kažem, jedan visoki partijski komesar u Kini je rekao kako moramo mi, Kina, da brinemo o svom kulturnom nasleđu, jer smo zaboravili ga, kod njih nošnje su bile onako stavljene u stranu. Oni imaju te svoje kao kimona i što plešu u tome, ali te stare, arhaične, sada oni to skupljaju. I tu su rekli da zaostaju za Srbijom. Oni zaostaju za nama? Pa kažu fotografiji da zaostaju za Srbijom. Sad su me pozvali u septembru su me pozvali da napravim u provinciji Junan fotografije u narodnim nošnjama sa njihovim modelima i po selima sa starim bakama koje će nositi stare, arhaične, narodne kineske nošnje. Znači to će biti... Ti ćeš to naravno da uradiš. Uradit ću i odmah će biti moja izložba ovih fotografija koju sada gledamo. Ovo je u Tajanu gde sam dobio zvanje profesora da mogu da gostujem
i da predajem grafički dizajn i fotografiju. Ovdje se potpisujemo da volim Tajan i u Tajanu je jako lepo da je tamo planina od na 3000 metara gdje se svake godine kineski car morao ići pokloniti na 3000 metara Bogu i to je bilo jako dobro da odmah kad ustanemo vidimo tu planinu i išli smo na tu planinu se ide pola sata busem, 15 sata žičarom i da smo vidjeli i da vidimo to i tako, to je jako lepo uspojeno. Ovo je iz Pekinga, ovo je u Pekingu, jako lepo je bilo urađeno i ovdje Čekvoćin je glavni politički komesar svih univerziteta u Pekingu i kaže joj, vaša vina jako jaka, jer kod njih su vina onako 3%, 5, 7, a kod nas Pa dobro, oni su 11, malo, 12, pa znaš šta ti, sa takvim gabaritom kad se poješ među Kinezima, za tebe su jaka vina. Ne, ali njima bila ljuta sarma, pa morali više da popiju. popiju. Jako sam bio prihvaćen lepo. Ovo je bio kurs kako da etno elemente možemo da ubacimo u visoku modu i stvarno je nadišlo na jedan veliko. I sada ove dve fotografije se možda kažemo. Ova fotografija sada dobila u Portugalu zlatnu medalju, Marija Magdalena, pre je dobila u Brazilu i ovdje imamo ovu tvoju rimsku imperatorku i rusku imperatorku. Moja omiljena. Tu sam ti doneo za poklon, ta ostaje kod tebe. Šetat će celo leto po emisiji, da znaš. Biće nam scenografija. I Rusi jako vole ovu fotografiju i to hoću da kažem da Kina je prva prepoznala moju umetnost, a sljedeća država je bila Rusija, 2 puta najbolji fotograf u Rusiji i tako sam se onda pročuo i u Srbiji ovdje. Vidim kako te gleda Miljan, ja se nadam da i njega vodiš u Kinu ove jesene, a? Da. Sigurno.